Ljudi, zbog čega nisam snimao jeste to što sam čekao neke delove, a delovi su iz Amerike, od Animal Bikes. Tu je paket. To su papiri. Vidite, i ovdje ima neki papir. Sada ću da ovo raspakujem i onda će vidjeti sklapanje bajka, tako da krećemo odmah. A bike shack će biti uskoro. Ljudi, to mi je pera, bajk je tu, naravno mora se čuva, tu su delovi na brzinu, biće bajk check, ponovo, tako da, sad će da blenimo pivo, slušamo muziku i chill, tako da, uradi samo one slike, biće na Instagramu, jednu po jednu ću izbacivati i vidimo se, hvala puno, prodao sam se za pare.